Dobri moj narode, eto, posle 3 mjeseca litijanja celog leta, počev od duhova praznika, silaska Svetoga Duha na apostole, pa do eto dan, dva posle velike gospojine, mi završavamo svoju misiju litijanja, bar u ovom delu. 3 mjeseca smo litijali, narode moj. Nije to malo. 3 mjeseca, celo leto. I pričali, i smejali se, i plakali. Nadam se da nećemo sada danas da plačemo. Inače će ovo mjesto ovdje da nazovu mjesto plakanja. Kaže, dođu tu ljudi, svi plaču. Kaže, ovo neko drvo za plakanje. Ali naša misija će se nastaviti. Ovo je samo, eto, jedan deo. Trenutno smo u Srbiji jedini bili koji su litijali, i to ovako, na ovaj način i ovoliko dugo. Dali smo svoj glas i dali smo svoju molitvu. Nije bitno da li nas je video svet, da će neko to da nam uvaži ili neće. Bitno je da je vidio Gospod. Mi ovo radimo zbog Gospoda, zbog dece naše, zbog unučića naše. Ne radimo mi ovo da bi nam rekao bravo neko, svaka čast ili tako dalje. Šta imamo mi od toga? Zato će ovdje danas biti pod ovim drvetom oproštajna beseda. Naravno, još ćemo pričati gore i u manastiru i tako dalje. Ali ajde da vidimo šta smo mi pričali do sada. Ja mislim da sam rekao sve što vam je potrebno i sve što je potrebno svima nama za naš dalji i duhovni život u Gospodu Bogu. Pričali smo o poslušanju. Pričali smo o pokajanju. Pričali smo o nužnosti odlaska na svetu liturgiju i našeg boravka u crkvi. Pričali smo o praštanju. Zašto trebamo da oprostimo i kako oprostiti. Pričali smo o smrti i o vaskrsenju. Govorili smo i o savremenim temama koje nas muče, o zlu u svetu i zlu u nama. Dobili ste jasne smernice i daleko od toga da smo rekli sve što trebamo da kažemo. Ali ceo rezime svega onoga što smo pričali i što sam rekao ovdje jeste post, molitva i liturgija. Sve probleme koje imamo rešavamo time. Žena koja ne posti, koja se ne moli Bogu, koja ne ide na liturgiju, dođe i kaže da joj čita molitvu. I to će joj pomoći. Kada ti zapadneš u problem i potrebno ti je vađenje iz tog problema od strane onoga koji jedini ima vlast nad svim problemima koje nas muči, uključujući i smrt i demone i zlo, i depresiju, i sujeverije, i sve što imamo, svaki problem. I probleme u braku, i probleme sa zavisnošću, da li je to alkohol, i cigare, ili bilo šta. Jedino ko može te probleme da reši jeste Gospod Bog. I njemu se molimo. I onda krenemo da postimo, pa stanemo pred naše ikone, pa zavapimo Gospodu Bogu, Presvetoj Majci. I nije bitno čega su ikone, bitno je ko je na ikonama. A Gospod Bog je tu. Pa onda se pomolimo pred njima, pa krenemo u crkvu na liturgiju. Pa kroz čitanje evanđelja na liturgiji mnogo će nam se toga razjasniti. Mene nije imao ko da nauči, ja sam sin majstora. Moj otac je bio majstor. Dobar i pošten čovjek koji je svojim rukama zarađivo svoju koricu hleba, i to pošteno i sa znojem.
I on nije imao da me nauči takve mudrosti kroz život. Sve što sam naučio, naučio sam na liturgiji, naučio sam u evanđelju. Gospod nam je rekao sve. A ljudi dođu i postave mi pitanje, iako su već čuli odgovor na svetu liturgiji. Ko brate, da li smo ti i ja bili na istoj liturgiji kao danas? Pa upravo to evanđelje danas čitan, upravo to pitanje danas Gospod razmatruje i rekao ti odgovor i ti se dolaziš kod mene. Naravno, i mi sveštenici, i monasi, u manastirima i crkvama, tu smo kao duhovnici svoga naroda. Nemojte da upadnete u zamku da se delite na one koji idu i skupljaju duhovnike po crkvama, kako su duhovna čeda ovog ili onoga, pa je ovaj jači, pa je onaj slabiji, pa je onaj svetitelj onog manastira učinio više čuda ili projava ili tako dalje. Ostavite se toga. Sve su to naše svetinje. Svi sveštenici Srpske pravoslavne crkve su vaši sveštenici. Svi mi tu služimo da vama, da vas naučimo, da vam pomognemo, da se snađemo kroz ovaj život, da zajedno zagrljeni kroz litiju uđemo u carstvo nebesko. Svi mi smo tu zbog toga. I onda, kada krene čovjek da živi liturgijski, onda će se stvari same kazivati i same rešavati. Poverovat će vam ljudi, dragi moji narode, draga braće i sestre, poverovat će vam ljudi u Boga onoga trenutka kad vi budete poverovali Boga. A poverovat ćete tako što više nećete pričati, nego ćete delati. Živeti po Bogu. I onda će ljudi verovati to što vi govorite, da je to istina. Dok god vi jedno pričate, drugo radite, ne verujete ni sami sebi, samo ubeđujući druge pokušavate da ubedite sebe u isto. Danas, kao oproštajnu besedu, ja ću vam pročitati nešto što je daleko iznad svih mogućnosti mojih ili bilo čijih. Reči Gospoda našega Isusa Hrista na njegovu oproštajnu besedu. Pre nego što su ubili njega, Gospod Isus Hristos je poručio i rekao svojim apostolima reči koje su zapisane u ovim knjigama i date svima nama da propovedamo. Poslušajmo ove reči i možda će upravo te reči biti odgovor na sva naša pitanja. Pročitat ću vam samo jednu glavu iz Evanđelja po Jovanu. Ja sam istinski čokot i otac moj je vinogradar. Svaku lozu na meni koji ne rađa rod, odseca je. A svaku koju rod rađa, čisti je da više roda rodi. Vi ste već čisti zbog reči koju sam vam govorio. Ostanite u meni i ja ću vama. Kao što loza ne može roda roditi sama od sebe ako ne ostane na čokotu, tako ni vi ako u meni ne ostanete. Ja sam čokot, a vi loze. Ko ostaje u meni i ja u njemu, taj donosi mnogi plod. Jer bez mene ne možete činiti ništa. Ko u meni ne ostane, izbacit će ga napolje kao loza i osušit će se i skupit će se i u ogan baciti i spaliti. Ako ostanete u meni i reči moje u vama ostanu, šta god hoćete ištite i bit će vam. Ovim se proslavi otac moj, a rod mnogi donese i bit ćete moji učenici. Šta god hoćete, ištite i daćemo se. I onda mi idemo i ištemo kod vračara, ištemo kod hođa, ištemo u drugim crnim sektama, crkvama, a Gospod nas je jasno pozvao. Ja sam čokot.
Kaže dalje, kao što otac ljubi mene i ja ljubim vas, ostanite u ljubavi mojoj. Ako zapovesti moje održite, ostaćete u ljubavi mojoj. Kao što sam ja održao zapovest oca moga i ostajem u ljubavi njegovoj. Ovo sam vam kazao, da radost moja u vama ostane i radost vaša da se ispuni. Ovo je zapovest moja. Sad govoriš, koja je to zapovest koju trebamo da održimo da bi bili u ljubavi njegovoj? Da ljubite jedne druge kao što ja ljubim vas. Od ove ljubavi niko nema veće da ko život svoj položi za prijatelje svoje. Dakle, žrtva, braći i sestri. Vi ste prijatelji moji, ako tvorite što vam ja zapovedam. Više vas ne nazivam slugama, jer sluga ne zna šta radi gospodar njegov. Nego sam vas nazvao prijateljem, jer sve što čuh od oca svoga objavih vam. Ne izabraste vi mene, nego ja izabrah i postavih vas, da idete i rod donesete. I rod vaš da ostane, da što god zaištete od oca u ime moje da vam da. Ovo vam zapovedam, da ljubite jedni druge. Dakle, ovo vam zapovedam, da volite jedni druge. Sve što smo dali u ljubavi, braći i sestre, jedni od drugih, dali smo od Boga. A sada što se tiče sve ove situacije koja je bila do sada, zbog koje su smućena srca mnogih, zbog koje su postavljena pitanja mnogih, šta će biti, oče, sa nama? Šta će se desiti? Čekamo da prođu ovi što odmaraju nedeljom pa ne rade. Dakle, naša pitanja, šta će biti u budućnosti? Dokle će se ovo odvijati, kako će ovo ići? Šta će se s nama dešavati, šta će biti sa svetom, sa našom decom? Gospod i tu odgovara. Odgovara i govori o progonima hrišćana i o svemu ovome što se trenutno dešava i u Crnoj Gori, i na Kosovu i Metohiji, i u Srbiji, a i šire u celome svetu. Ako vas mrzi svet, znajte da je mene omrzno pre vas. Kad biste bili od sveta, svet bi svoje ljubio. A kako niste od sveta, nego vas ja izabrah od sveta, zato vas mrzi svet. Sećete se reči koje vam rekoh, nije sluga veći od gospodara svoga. Ako mene goniše, i vas će goniti. Ako moju reč održaše, i vašu će održati. Ali sve će vam ovo čineti zbog imena moga, jer ne poznaju onoga koji me posla. Da nisam došao i govorio im, ne bi greha imali. A sada izgovora nemaju za greh svoj. Ko mrzi mene i oca moga mrzi, da ne čini među njima dela koja niko drugi nije činio, ne bi greha imali. A sada su i videli i omrznuli i oca moga. Ali da se ispuni reč napisana u zakonu njihovom, omrznuše me nizašto. A kad dođe utešitelj koga ću vam poslati od oca, duh istine koji od oca ishodi, on će svedočiti za mene,
a i vi ćete svedočiti jer ste od početka sa mnom. Ovo sam vam kazao da se ne sablaznite. Izgonit će vas iz sinagoga, to jest iz crkava. Ali dolazi čas kada će svaki koji vas ubije misliti da Bogu službu čini. I to će činiti jer ne poznaše oca ni mene. Ali ovo sam vam kazao da sada, da kada dođe čas, sećate se ovoga da vam ja kazah. Iz početka ne kazah vam ovo, jer bejah sa vama. Draga braći i sestre, ovo nam je prilično jasno. I sada kada vidimo u kakvom smo svetu i kako se zlo nadvilo na nas, ove reči Hristove i te kako imaju smisla. Kada vam se to desi, setite se mojih reči da vam ja kazam. Ne poznaše oca moga, ne poznaju Boga, a navodno brane veru, navodno brane crkvu, brane sveštenike, brane oni sve nas, od nas samih. Ovo nam govori da je jedino naše uzdanje i jedini naš spas u Bogu. Ja ne mogu vama reći nikakvu drugu mudrost. Ja mogu da vam pričam priče, da vas nasmejem. Ja mogu da vam pričam priče, da vas rasplačem, ali to ništa ne znači. Jer ovo što sam vas sad pročitao, da ništa drugo nemamo, osim ovih rečenica koje sam vam rekao, ništa nam više potrebno nije. Naše uzdanje je Gospod Bog. Amin. Ne čovek, ne nauka, niti bilo šta drugo, nego Gospod Bog naš. Gledajmo, braći i sestre, da volimo druge. Da volimo druge. Mi smo u posljednje vreme mnogo u raskol otišli. Ceo svet. Poređate 10 ljudi. Jedan je iz pravoslavne crkve, jedan je iz istinske crkve, i treći je iz istinske pravoslavne crkve, četvrti je iz istinske pravoslavne crkve. I tako da ne nabrajem 880 i kusur takvih raskola. I svi veruju Hrista, a ne vole se međusobno. Ni jedan ne veruje Hrista. Šta ćemo reći apostolu Varnavi? O ludače jedan, kako si mogao da voliš ti Savla, koji je ubijao hrišćane, koji je progonio hrišćanje? Kako si mogao da ga voliš? Pa on je bre neprijatelj tvoj. Da ga ne voli Varnava toga Savla, mi Pavla ne bi imali. Ne bi imali himnu ljubavi. Ne bi imali onoga koji je video do ko zna kojega neba. Samo ljubav, braćo i sestre, je oganj koje topi najtvrđa srca. Samo ljubav može da uništi svaku mržnju. Ništa drugo. Setimo se opet reči, nema veće ljubavi nego kad položite za brata svoga. Ima jedna priča, kada se žena oženila, udala, doveli su je u brak, po dogovoru je bio brak, kao i što je tad bilo u to vreme običaj. Muž je nije nikada voleo, bila je ružna žena. Možda i nije bila ružna, ali mu nije bila po volji. Prvi put sam je video na dan našeg venčanja. Mrzeo sam je pre nego što je ušla u crkvu. Njihov brak trajao je tako što je on nju vređao za sve. I tražio je svaku sitnicu u jelu, u hrani, u bilo čemu, ne bi li je našao manu. A ona je trpila i molila se. Često bi prosuo hranu koju on da, nazivao je pogrdnim imenima. Deca su to gledala, ona je ćutala i trpila. Jednoga dana
on je imao nesreću i ostao je bez oba oka. Jedina šansa da progleda jeste da se donira rožnjača. Međutim, to nije bilo moguće, pogotovo ne u to neko vreme, to su bile i skupe operacije i tako dalje. No, posle par meseci traganja, ustupi jedan svoj rožnjače, čovek bije na operaciji, oporavi se i dođe kući. Kad je čekao ručak za stolom, žena donese, ali nije uspela da mu sipa kako treba, pa je promašila. A on je počeo da viče, da govori: kravo jedna, zar ništa te nisam naučio sve ove godine? Zar ni supu više ne znaš sipati? Šta ćeš ti meni ovde? I u tom trenutku sin udari rukom u sto i kaže: dosta! Reci mu, majko, reci mu da si mu ti oči svoje dala. Nosila je naočare, pa nije video povez ispod naočara, jer je žena otišla u bolnicu i dala svoje rožnjače svom mužu. On je skočio i rekao: šta si to uradila? I skinuo naočare i zaista video da ona nema oči. Da ne vidi, da je slepa. I ona je rekla: šta će meni oči, mužu moj? Pa ti si moje oči. Ti si moje sve, ti zarađuješ za nas. Ti si taj koji donosi hleb na ovom. Šta, čemu ja vredim? Ja samo postavim da jedeš ono što ti doneseš. Tebi su potrebnije nego meni. Posle toga, on je samo mogao da je zagrli. I počeo je da je voli više nego bilo koga. Njegov pogled na svet promenio se kada mu je ona dala svoje oči. Kada mu je ona dala svoju ljubav. Ljubavlju ga je obratila. I on je to napisao sad što vam pričam, a ne ona. I ne dete. Taj čovek je to napisao. Da ta žrtva njegove žene, koji je mrzeo od samog svog viđenja prvi put kad je video, dok je nije pogledao, dok nije video nju njenim očima. Ta ljubav je ljubav svetog apostola Varnave, koji se molio za svoga druga, koji nije baš bio u ljubavi takoj. A mi imamo apostole istinskih pravoslavnih crkvi, i svih redom pravoslavnih crkvi, koji se kunu da su zastupnici Božiji, a mrze jedni druge. Ne verujem ni jednom da došao u ime Božije ako nije imao ljubavi prema narodu svome i prema bratu svome. I svaki koji vas dočeka ispred crkve, sveštenik kada vas zagrlio nije, nije apostol Hristov. Zapamtite šta vam kažem. Gospod je rekao to. Njegove su reči koje potvrđuju drugi ljudi. A danas neće žena da trpi. Ne daj Bože da joj muž pogleda popreko, da joj kaže, već je kod advokata otišla. Ko će kome danas oči da da? Ko će koga danas da vodi? Ko će koga danas da voli? Nema veće mudrosti do mudrosti Hristove i nema veće moći. Zapamtite, to je rekao taj bivši Savle, a zavek Pavle. Iako jezike anđelske možeš da govoriš, a zna se da niko anđelske jezike ljudi ne govori. Iako imaš moć da kažeš planini da pređe s jedne strane na druge. A zna se da su to samo posebni starci mogli. Posebni svetitelji. Iako imaš moć izgoniti demone. I raditi sve što je ljudima nemoguće. A ljubavi nemaš. Ništa si. Zato ne luduj.
čoveče Boži, ne juri za moćima, za starcima koji čine čuda, jer ti starci koji čine čuda prvo vole, a onda sve ostalo. Ako on ne prođe u životu test ljubavi, neće mu se ništa više dati. Zato završavamo ove naše litije, kako smo i počeli u ljubavi prvi put, tako završavamo i dalje. Imajte na umu da zagrljaj govori više nego 1000 reči, da poljubac govori više nego 10.000 reči, da jedan topao pogled menja pogled na svet. Ako hoćete da svedočite Hrista, setite se da je i otac Jovan Kroštanski rekao: Gospode, ime ti je ljubav. Pa tako projavimo Hrista u ovome svetu. Projavimo tu ljubav. Ako zlo misli da će pobediti time što će ubiti naše telo, kako ljubav može da nam ubije? Da li iko od vas ko je sahranio svog oca, majku, brata, sestru ili bilo koga, je prestao da ih voli zato što je sahranio? Ja bar nisam, a ne znam nijednog čoveka. Pre neko veče mi se ispovedao čovek 80 godina koji je plakao kao malo dete, jer se posvađao sa svojim ocem i nije dugo razgovarao s njim i njegov otac je umro. I nisu se pomirili pred njegovu smrt. A pre neki dan sam sahranio čoveka 70. godište. Njegova ćerka, jedva smo je skinuli sa sanduka. Govorila je: tata, nisam nikad ti rekla da te volim. I nikada sebi oprostiti neću što ti nisam govorila da te volim. Kratak nam je život, braće i sestre, za mržnju, za kukanje, za roptanje. Nemamo vremena. Volimo jedni druge. Jer i one koji su se upokojili i dalje volimo i dalje su tu sa nama. Ja ne vidim mog oca, ja ne vidim mog duhovnika, mog oca Gerasima, ja ne vidim moju baku, moga dedu, sve koje sam ispratio na onu stranu. Ali ni ljubav ne vidim. A molitvom smo vezani. Čoveče Boži, molitva probija vreme. Jer ja kada se pomolim za moga dedu, kao da razgovaram sa njim. A on je već u budućnosti na strašnom Hristovom sudu, a ja iz prošlosti njegove, a moje sadašnjosti se molim za njega. Koji sada ga ni nema. Koji je sada prašina. E, ta moja molitva je portal, telefon između njega i mene. Između tog vremena njegovog i mog. Sve se to, ako je on ovde, a ja ovde, kad se pomolimo, sve u jednoj tački se složi. Volimo one koji su se upokojili, jer ljubav ne zna za kraj. Telo naše zna. Telo je prašina. I šta će nam? Osim toga da nosi dušu dok je na ovom svetu, dok duša ne dođe do tačke, dok Gospod ne kaže: sad je dosta, sad dođi kod mene. Idemo dalje. I što kukamo toliko? Zar je toliko bitno to zdravlje našeg tog tela? Da se toliko mi plašimo? Da smo prestali da se grlimo, da se ljubimo, da se volimo, da smo prestali da se žrtvujemo jedni za drugi. Onda više nismo Hristovi, onda smo zemljini. Adam znači zemlja, iz zemlje, zemljanko. E, onda smo Adam, onda smo Adamovi. Ja ne verujem u Adama, već u novog Adama, Gospoda našega Isusa Hrista, koji nam reče i u vremenu našeg dede
pradede, čukundede, navrdede, ovo si mogao da pročitaš i da kaže amin. Zbog ovih reči naši su ginuli. Ako ste se pitali zašto su poginuli naši pradedovi na raznim frontovima, poginuli su zbog ovih reči ovdje upisanih. Da bi mi jednoga dana otvorili i da bi rekli, da bi pročitali Hristove reči, nema veće ljubavi nego dati život za bližnjega svoga. A oni su dali živote za nas, da bi mi sada u ovom trenutku se molili za njih i dali svoj odgovor i dali svoj život za svoju decu. A mi smo toliko sebični da sve što imamo ne damo nikome. Samo uzimamo sebi. I zato je ovaj svet poremećen. Zato je zemljotres na ovom svetu. Zato ima toliko raskola. Nema poslušanja. Nema pokajanja. Nema opraštanja. Ima gordosti. Nema nade. Nema vere. I sve to zato što nema ljubavi. Deca više nisu deca. Deci se ne da da bude dete. Pre neki dan vidim devojčicu jednu malu, tako ima svoju torbičicu i tako dalje. I sad ja rekao, dušo, baš me zanima, šta imaš ti tu u toj torbi? Kaže, imam svašta. Rekao, pa jeste, prava ženska torba. Ima svašta. A šta, rekao, ti imaš? Ima dete od 5 godina u torbi. Ovdje su mi vlažne maramice, ovdje su mi papirne maramice, ovdje mi je maska, ovdje mi je sredstvo za dezinfekciju, nije znao baš to da kaže kako treba. Čime mi opterećujemo našu decu? Oduzeli smo im detinjstvo. Ovdje im je telefon u pregradi koja je jako bliska. A naše detinjstvo, ovako smo sedeli na travi, ko sad što sedim. Igrali smo se sa loptom, igrali smo se do naveče. Majke nisu mogli u kuću da nas uteraju. Zovu nas da dođemo da ručamo, a mi onako trpamo u usta samo i u ruke uzimamo i džepove samo da idemo da jedemo. Pa se najedemo zelenih šljiva, dženerika, pa odemo kući, protera nas, pa se vratimo opet. Pa smo se igrali rata po šumama, pa smo pravili sneška i sankali se cijelo zimu. Više ni zimu nemamo. I leto nam je prestalo da bude leto. Godišnje doba smo poremetili. Voće više ne sazreva kako treba da sazreva. Sve smo povukli za sobom. Sve srlja u propast. Jer ljubavi nema. A Gospode, ime ti je ljubav. Taj sveti Jovan Kroštanski je skidao sve sa sebe i vodio narod u sebe. Non stop išao uz njega. Volio je narod da bio u manastiru i onda je hteo da bude sveštenik ovako kao ja. I vrati se, ali se dogovori sa nekom monahinjom da uđu u beli brak. Znači da budu kao muž i žena, samo da nemaju odnose. I on je tako bio, imao parohiju, imao narod, narod ga jako voleo. A kada dobije pare, on sve pare uzme i razdeli svima. I dođe kući bez išta. I onda popadija tražila od vladike da pare daje direktno njoj. I počela je da mu smeta. I on lepo nju ispovedi, pričesti je i pomoli se Bogu da je uzme sebi i popadi umri. Ćao. Treći put. Lepo je spremio za put. I kaže, Gospode, evo je za tebi malo. Tebe neka smara malo tamo, neka te budi. A on ostao da radi svoju misiju na zemlji. Da voli narod, da narod ide uz njega. Čuda su se dešavale, Gospod traži svoje apostole. Rekao vam je, vi ste niste sluge moje, sad ste prijatelji moji. A moji ste kada ispunjavate ono što sam vam rekao, moje zapovesti. A moja zapovest da ljubite jedni druge. Da volite ko što sam ja volio vas. I svi koje vole druge su Hristovi učenici. Pobogu ljudi, pa zar to nije jasno? Pa ako jeste, šta nas prečava? Onda da u životu takvi budemo. Zašto zameramo uporno jedni drugima? Na moju temu o praštanju, ljudi pišu komentare, oče, u pravu ste, oče, svaka vam čast,
lepo predavanje i sve, pa onda ide ono ali. A ja znam da se pre ali ne računa ništa. Kad god tako neko krene da vam nešto priča, slušaj, ti si dobar čovjek, ja tebe cenim ili poštujem, ali... Znači, to obrišite sve što je rekao. Al bre, ti si đubre. Znači, ti si đubre, to ti je rekao. Ali kako ja da oprostim, ja sad zameram, ne mogu da oprostim. To je već do tebe. Ja sam ti dao recept, ja sam ti dao lek. Dao sam ti dijagnozu, a da ćeš da uzimaš i koristiš, to je do tebe. Nije do mene. Zato, braći i sestre, razmislite duboko i shvatit ćete da smo svi na ovome svetu dati da volimo. Da li je čovjek muško ili žensko, mlad ili star, da li je u startu rođen kao siromašan ili bogat, zdrav ili bolestan, to uopšte nije bitno. Svako ima u sebi ljubav ili nema. I to će nam biti merilo strašnog suda. Ne naša pamet, ne naše diplome, ne naši položaji, titule, ordenje, činovi, nego ljubav. Ko ima najveće srce, napred. Kao i vojsci, koji najveće srce, prvi da gine. Eto, ja sam to tako vama rekao, da vam se to ureže u srce i da znate, ako već ne znate, ako ne znate da naučite da volite, ako ne znate od koga ćete da naučite da volite, pogledajte decu, bit će vam sve jasno. Ostavite decu da budu deca, da se igraju, da bar prođu malo detinjstva što smo mi imali, da budu do kasno, da imaju i neko krpelja, pa izvadite ga. Evo, moja majka je tu negde, evo je tu sa šeširićem. I zna ona, kada sam jednom tako bio na izletu sa svojim bratom, pa sam se vratio, ja sam imao 30-ak, a moj brat 50 i nešto krpelja na sebi. Povadila, ideš tare dalje, bre. A sad, ne daj Bože da dete uštine prst negde. Trči u hitnu. Neka bi nas Gospod ohrabrio, bodrio. Čekamo vesti da nam javi iz Crne Gore šta se dole događa. Naša braća dole i sestre viteški, junački se bore da odbrane naš ostrog. Zajednički ostrog. Bore se svim silama, bori se i zlo, ali nije bitno. Neka se oni bore, izašli su igrači oba tima na teren. Ja sam siguran da će naši srce da ostave tamo. Ishod te borbe uopšte nije bitan. Bitno je to da su naši izašli, da su dali glas. I što je rekao naš djedo, mitropolit Amfilohije, od kosovskog boja, ovaj danas koji se dešava je najbolji. I mi smo krenuli našu litiju upravo u trenutku kada su bili počela misija apostola, kada se Duh Sveti spustio na njih, i završavamo sa današnjim glasanjem, sa današnjim bojem u Crnoj Gori. Svoj doprinos i svoj glas mi smo dali, braći i sestri. Računajte da ste vitezovi prvo Hristovi, a onda i Svetoga Vasilija Ostroškog, svaki od vas. Dali ste svoj doprinos u odbrani Ostroga i u odbrani naših svetinja. I neka Gospod Bog da svima vama i vašoj porodici i Sveti Vasilije sve ono za što se izmolite. Ali dobro, vodite računa šta se molite, jer možete da dobijete to. Neka ste mi živi, zdravi, Bogom blagosloveni.